Na današnjem sastanku sa Raymondom Kellyjem, šefom njujorške policije, razgovarali smo o međusobnim iskustvima. Njujork je država i grad koja ima otprilike sličan broj stanovnika kao i Srbija. Otprilike imamo i sličan broj policajaca koji rade u našoj policiji, u njujorškoj policiji. Ono što je veoma bitno da Njujork brinu isto slični problemi, naravno mnogo veće razmere nego što je to kod nas slučaj. Problemi organizovanog kriminala, problemi terorizma, problema u saobraćaju, razbojništava i tako dalje. Zbog toga su iskustva koje ovde postoje za nas od izuzetnog značaja i dogovorili smo se da napravimo jedan dogovor o zajedničkoj saradnji, o međusobnom informisanju i o zajedničkoj obuci naših policajaca i njujorških policajaca, a to znači da već od praktično sledeće nedelje napravimo određene radne aranžmane koji bi omogućavali da se razmenjuju informacije koje su za njujoršku policiju veoma bitne kada je reč o terorizmu i organizovanom kriminalu. Posle terorističkih napada na Njujork pre više godina kada je nastradao veliki broj ljudi, njujorška policija sada ima svoje detektive i agente širom sveta upravo istražujući mogućnost napada ekstremističkih i radikalnih grupa na Njujork. I zato mi smo ponudili razmenu svih informacija koje se pre svega odnose na islamske, ekstremističke, terorističke grupe i da sa tog aspekta napravimo i saradnju koja bi bila od izuzetnog značaja i za samu bezbednost svih građana, ne samo Njujorka, nego i Beograda i naravno cele naše zemlje. Tako da nas očekuje jedna uspešna saradnja između njujorške policije, policije Beograda i uopšte cele srpske policije. Očekujem da će u narednim mesecima doći do razmene naših policajaca u smislu međusobne obuke, a naravno očekujemo i da njihovi policajci budu zajedno sa nama na obukama antiterorističkih i specijalnih jedinica koja postoji u našoj zemlji. Njujorška policija je postala ne samo sinonim za Njujork, nego za cele američke države, jer je uspela da u poslednjih 10 godina u značajnoj meri se seče i organizovani kriminal i narušavanje javnog reda i mira, tako da za nas je saradnja sa njujorškom policijom u smislu razmene međusobnih informacija i iskustava od izuzetnog značaja.